prepustimo deo razgovora. Vratio bih se na slučaj majke iz Grodske i možda pre svega odnosa medija prema tom slučaju. Da li vam se čini da nakon što je Informer objavio intervju sa višestrukim osuđenim silovateljem, nekako pređe na crta toga šta je dozvoljeno da bi se došlo do još nekog klika, još nekog lajka, još nekog pregleda, s obzirom da je jedan medij je otišao u Grodsku i uradio neki kraći intervju sa tom majkom, sa roditeljima. Pa mislim... I pre noga vrlo onako senzacionalno. Mislim da kada govorimo o granici koju prelaze mediji, to je, mislim, suvišno pričati u Srbiji. Mislim da smo svedoci svaki put kada se desi neki strašan slučaj, pa ja sad krenuću od onoga gde sam direktno bio upleten, slučaj naravno ubistva našeg deteta i otmice, slučaja, da ne kažem, ubistva Jelene Marjanović i drugih strašnih slučajeva koji se dešavali u našoj zemlji, da se ta granica konstantno prelazi i da ne postoji crvena linija. Mislim da je ono što je Informer uradio i ono što su oni, to je onako samo zaista prelilo tu čašu koja je bila već dupke, ono puna, i da su oni samo dali jednu novu dimenziju svemu tome, da su zaista ispromovisali čoveka za koga je promocija najmanje potrebna i način kako se on ophodio prema svojim žrtvama, da su to pokazali na jedan brutalan, senzacionalistički način koji nikome nije doneo ništa dobro. Ne mogu da verujem i neću se uopšte libiti da kažem da granica će se i dalje prelaziti na mnogo gori način i da za čoveka koji vodi taj medij apsolutno ne postoji granica u ovom društvu. Sad govorim konkretno o njemu. O Informeru, da, ali naravno da tu postoje druge mediji, nekako... Ja sam uvek fokusiran na ono najgore, a najgore je Informer. I zbog toga smatram da granice će biti pomerane svaki put, sve više i više, i da nema kraja. To je ono što potpuno sam siguran u to. Da li je nerealno da nas, nakon eto, tog intervjua sa višestrukim silovateljem, za koju godinu dočekamo da vidimo nekakvo istraživanje koje će da pokaže da je... Da je 2022. 2023. godine došlo do porasta, ne znam, silovanja, nasilja u porodici i tako dalje, i da jedan od faktora bude to što se dao medijski prostor višestrukom silovatelju da poruči kako će žene da siluje i kako ne treba da mu se opiru, jer ako mu se opiru, ona će biti povređena. Pa ne mogu da tvrdim da će samo to. Uzrok će, može da doprinese nekom povećanju... Koliko to ohrabri, takav neki intervju ohrabri ljude slično njemu? Pa slušajte, ako vi danas na neki način date mogućnost da se neka osoba poput čoveka o kom govorimo tako javno eksponira, to zaista može da bude motiv za neke druge da urade i da počine isto. Dakle, ti ljudi, u stvari određena psihopatska, ajde da kažem, struktura tih ljudi jednostavno zahteva i da rade sve to što rade da bi zadobili neku pažnju, da bi iskazali neku moć, da bi pokazali tu svoju snagu na slabijoj osobi, jer kada pričamo o zlostavljačima dece i žena konkretno, to uglavnom jesu slabe osobe, generalno gledano slabe osobe, i njih nagon tera da iskazuju tu svoju i polnu moć ili nemoć na slabijim od sebe. Tako da ovo i takođe može da se podvede pod jednu moć. Dakle, dobio si odjednom priliku da budeš na svim naslovnim stranama, da dobiješ da pričaš za medije, ti si do juče bio dugogodišnji čovek u zatvoru, jel tako, robijaš uslovno rečeno, danas te evo na naslovnim stranama i to pričaš, intervju, govoriš o svojim iskustvima, to može da bude zaista jedan ozbiljan motiv i tu nema apsolutno dileme, pitajte svakog stručnjaka koji će vam to potvrditi. Tako da ne mogu sada da kažem da će to direktno, ali generalno kada sve saberemo, današnji način kako se veliki broj medija ophodi prema nasilju generalno može da bude to što ometa kada radimo ovaj preventivni deo i kada se susretnemo sa tim
što se dešava u našem sistemu, u javnosti, onda možemo da kažemo da, da to jednostavno guši jedno drugo i da, da ne možemo da, da ovaj preventivni deo i uopšte to što i dobro se radi u društvu, jednostavno ne može da pobije ovaj drugi koji je izuzetno loš na, na jako visokom nivou. Kako onda gledate na, na sve ono što smo nakon toga objavljivanja tog intervjua od strane tog lista Informera mogli da čujemo u smislu toga da su oni na kraju dana ispali društveno odgovorni list koji je naterao nadležne da reaguju i da ono, tog ovaj, silovatelja ponovo privedu pravdi, stavi iza rešetaka? Pa mislim da je to vređanje inteligencije svakog građanina ove zemlje, svakog koji iole razmišlja, i mislim da je to potpuno bilo jasno da će u stvari na taj način se abolirati sve to što je urađeno u tom intervju, jer čini mi se da čak koliko god da su, da su spremni na sve, čak i u redakciji tog lista nisu očekivali takvu burnu reakciju javnosti. I kao i sve druge stvari koje se dešavaju u našim realitijima, gde imate i tuče, gde imate ovaj nekih seksizma, seksualnih odnosa i slično, nekako su, siguran sam u to, očekivali da će to tako proći, da će ono biti bure dva dana i da će ovaj jednostavno to sa novim nekim vestima, sa novim nekim strašnim stvarima otići u zaborav i u istoriju. Međutim, reakcija javnosti je zaista bila burna i tu oni to nisu očekivali. Tako da, da to što se kasnije desilo, da je, da je čovek nakon intervjua, mislim, to je licemerstvo pre svega, dovedeš čoveka, pričaš sa njim, govori o onome što ga ti pitaš, najtežim krivičnim delima koje je čovek, za koje je realno rečeno čovek odslužio kaznu. Mi se sa tim, naravno i ja kao čovek koji se bori protiv fenomena seksualnog zlostavljanja, ja znam kako na to gledam, ali ako gledamo pravno, on je čovek odslužio svoju kaznu, ti si ga pozvao, pitao šta je on to radio i na kraju si ga optužio za pretnje, strah, ne mogu ni da se uopšte setim. Ugrožavanje bezbednosti. Ugrožavanje bezbednosti. Mislim da je novinarki, to... jer je novinarki. Ma da, mislim da je to zaista jedno licemerstvo i ja se pitam samo, ok, da vidimo koje su propisane kazne za to, iako se dokaže da je bilo ugrožavanje bezbednosti, šta će biti kad taj čovjek izađe opet na slobodu? Da li ćemo opet praviti neki intervju, pa ćemo ga tako s vremena na vreme, kako čovjek izađe, napravimo intervju, vratimo ga u zatvor i rešili smo problem. I šta ćemo sa svima onima koji nisu taj čovjek? Pa mislim da je idealno da onda svako, ovaj, da svakog od njih dovodimo u redakciju Informera, da sa svakim od njih pravimo intervju i mislim da smo rešili problem i to je ključno.